المجتمع. Ne, če se vleče, ko mu smeta, ono ne mu smeta. A? Ne mu smeta. Ne, da mu ne, ono je... Ko je? Do kolena. Ko je do kolena? Ovije noge da mu ne su. Ruke. Pa jedino se toj podošije, ali tako. Da se počinu, da se sjećam, viži zemlje. Pa glavno je. Dođi vam kažu. Hajde, dođi gore. Dođi gore, dođi, dođi, dođi gore. Ne. Mira. Check.